Zdravo svima, ja sam Meč Dizajner i dobrodošli na novi video. Ovdje je moj muž. Ćao, ćao. I danas ćemo snimati jedan vlog, a to je šta mi radimo tokom cijelog dana, zapravo jedan naš dan. Jutro sam se probudila oko 6 sati da bih nahranila bebu i onda sam oprala kosu, ispeglala se i tako da smo sada spremni da idemo na pijacu. Tako da idete s nama u kupovinu. Javljamo se kad dođemo do pijace. Bezbednost pre svega. Promjena plana. Prvo, čekaj ovako. Prvo idemo do bankomata, pa onda idemo na pijacu. Te s nama da podignemo money. A Nikoli je sve smiješno i on samo kad ja uključim kameru, on tad stavlja masku. Ovaj video planiram da snimim već duže vreme, ali nikako... Ovo je mica, bro. Super. Idemo levo. Idemo levo. Zobilazimo komšiluk. Da, u širokom luku. U našem komšiluku ima mnogo kamera. A to su babe. Snajper babe. A ćemo ovdje levo. Sad ovdje još gore situacija. Zapravo mi ideje imamo, samo nikako da sednemo i da snimimo to stvarno. Pa uvijek se namesti nešto da ne može. Tipa, spava nam se. Jebe nam se. Sponzori neka se jave. Ja, da, sponzori neka se ja. Promjena plana. Idemo prvo da jedemo nešto, zato što smo mnogo gladni. Pregladni, pregladni. Nikola je gladni. Mnogo više. Ja sam jela, kao i uvek što ja jedem prvo, pa onda sve ostalo. Ali ni Đulino nije. Ja sam glada. Idemo da jedemo, pa idemo do bankomata, pa idemo na pijacu, a možda i ne. Pozdrav, ljudi! Promjena plana se desila. Da smo jeli napokon. Da, došli smo prvo da jedemo. Ja. Mnogo je gužva u gradu. Sve hoće li bude ovo na YouTube? Kupiti? Sve. Kama? Ajde Nikola, izjavi nešto. Ovo je vaše, ovo nije dvije. Ovo je sve, samo nije vaše. Ovo još pravi spisak na ovakvu papiru. Idemo sad da zezamo narod. Kakav krompir dobar, čovječ. Sve šarim. I večiti sanjar bira paprike. Prava domaćica. Ti si glavnija. Ha. I čekamo, tako? Završili smo deo kupovine na pijaci. Nešto što smo mogli da kupimo na pijaci, kupit ćemo posle u marketu, zato što nosimo pregršt kesa i mnogo je teško za nošenje. Tako da to ćemo da odložimo posle za prodavnicu. Čekamo taksi. Sad čekamo taksi. Mislili smo da prošetamo, ali nema šanse. Došli smo u kući i vidite ko nas je dočekao. Niksi Piksi. Sad ćemo Niki i ja da stavimo veš da se pere. I onda idemo u market da kupimo ono što nam je ostalo. Vjerovatno će... Možda će i Nikolina da ide s nama, ne znam. Sad ćemo da... A ja sve vrijeme gledam sebe umjesto da gledam u kameru. Dragi gledalci, pozivamo Formula 1. Žurio. Pa ste, žurio sam. Kad doćemo do ove raskrsnice, mi obvezno gledamo desno. Ako su tu kamere, mi ne idemo desno, nego idemo pravo. A, već znate ko su kamere. Nemamo kamera, bezbedan je prolaz, Nikola ima mišiće. Oho, neću pričamo. To je samo moja kamera dobra. Ako želite da... Da li si ponao spisak? Ne. Ne? Ne. Nisi stvarno? Nisam majkom. To nisam mi ni rekla ponao spisak. Pa... Nisam ponao spisak. Dobro, sad idemo po osjećaju. Ima slavčak. Super. E, pa jebi ga. Nisam volao ni mobilni da pozovem. Bravo! Bravo! Znači da se vratimo? Odbavezno. Još? Oh shit, biber. Dobro, vidjet ćemo. Koja situacija? Slušajte sad, draga publiko. Pričamo za spisak. Spisak. I u trenutku ja da otvaram novčanik da se izračunam koliko imamo i otvaram. I znate šta vadim iz novčanika? Olovku. A skinuće na novčanik Chanel. Chanel, bro. Chanel. Kokoš. Anel. A inače, ova maska je Gucci. Znaš ono kao, tole papir korišim samo iz Zare. Nikola, koliko košta tvoj outfit? Moj outfit nema cenu, ali... Zanima me vaše mišljenje. Bravo, na raskrsnici Jovana se snima. Zanima me vaše mišljenje o maskama.
Da li ste za to da ih svi nose, da li ste za to da se ne nose, da se nose u zatvorenom, na otvorenom? Ili ako svi nose, onda svi nosimo. I da, ako piše na prodavnici da je obavezno, da li vi mislite da je to obavezno za sve ili samo za pojedine? Molim vas, pišite mi u komentarima jer eto, čisto da znam. Da se javim posle malo dužeg vremena. Poslednji put smo se javili za mana, tako? Da. Kad smo se nervirali oko maske. Onda smo došli kući, premili smo paprike, ručak i sada da vidite šta radimo. Sada se pravi torta! Ćao Nikolina! Dobro. Nikili, dođi! Ju! Kaži nešto! A još! Evo sad ću da ti dam. Trenutno je oko 6:15. Deo ekipe spava, odnosno Nikoli i Nikolina, a Helena i ja se čuvamo. Sad je beba jela, mi smo jeli ono danas, pa sam sredila, pa smo onda svi legli malo da odmorimo. Međutim, beba i ja smo se probudile, a ostatak ekipe još uvek spava. Ne znam šta ćemo da radimo, šta ćemo sve, šta ćemo posle, nemam pojma. Smislit ćemo pa vam javljam. Naravno, ostavite like, subscribe i neki komentar. Ćao. Dobro veče. Ekipa se probudila i sad smo izašli malo u šetnju. Još uvek smišljamo gdje ćemo da idemo, ali... Ne znam, idemo. Bitno da smo pošli. Možeš da nas slušaš. Strašno, više smo dosta. Ćao. Došli smo na Kej. Malo smo jeli, malo smo pili, evo i Nikolina u kadru. I ukapirala sam da nemam bateriju, skoro uopšte. Tako da ovaj vlog ću završiti ovde. Nadam se da vam se dopalo, ako jeste obavezno lajkujte, ostavite neki komentar i naravno subscribe. Pišite da li želite još ovako nekih videa, šta ja radim u toku dana, ako bude nešto zanimljivo, ja ću vam snimati i ako vi to ne želite. Tako da to je to. Ćao!